služe protesti građana ako u slučaju da njihovi zahtevi budu ispoštovani i ispunjeni stignu novi. Da li smo zaista borci za zdrav život ili instrumentalizovani u nečijoj predizbornoj ili uopšte političkoj kampanji? To su pitanja za one koji misle da nastave subotnja zaustavljanja saobraćajnica u Srbiji, jer Skupština Srbije usvojila je zakon o izmenama zakona o referendumu, pošto je prethodno vraćen pa povučen iz procedure zakon o eksproprijaciji. Do pre nekoliko meseci i godina niko nije pitao ni za ekologiju, ni za bilo što, već su ljudi pitali kako će da prežive i da li će moći da imaju posao danas kada žive neuporedivo bolje, a već sada u decembru prosečna plata biće preko 600 evra, od januara oko 618 do 620 evra u odnosu na onih 329 iz 2012. godine. Ogromna razlika, i pošto ljudi žive bolje, dobro je da se vide da zahtevi rastu. Mi smo dobili tri zahteva, svi zahtevi su ispunjeni, to su svi konstatovali i napravili, a novi zahtevi, jasno je svakome da su politički zahtevi i nema ništa više od toga. Danas to svi ljudi znaju. U svakom slučaju ste primetili da smo mi zahteve ispunili, zato što smo slušali narod. Ja sam slušao ljude u Gornjim Nedeljicama, slušao sam narod koji je direktno ugrožen. A šta kažu političari, nisam za to naročito zainteresovan. Svako neka radi svoj posao. Mi smo ljudima pokazali dobru volju, građanima Srbije pokazali dobru volju, uradili sve što je bilo moguće, čak i neke političke hirove ispunjavali. Sve će se videti 3. aprila. Sve će ljudi da vide. I tu nema laganja. Mogli ste da govorite sa 15%, ste pobedili nekog sa 55%, pa ste svi znali da nije baš istinito. Tako da, sve će se videti kada se prebroje glasovi. Jer ja verujem u narod, verujem u građane, verujem da ljudi cene rad, marljivost, trud, poštenje, a ne lopovluk i kriminal, i uveren sam da će ljudi dati svoj sud. A da oni imaju ogromnu medijsku podršku, da imaju mnogo novca, stotine miliona evra, da uvek lakše napadati onoga ko radi nego raditi i graditi, u to nema nikakve sumnje. Ali sam sasvim siguran da će ljudi na kraju krajeva doneti ispravnu procenu, pre svega za sebe, za svoju budućnost i budućnost Srbije. To se tiče mog poraza i na čemu insistiraju svi oni koji naglašeno vole Srbiju kao naši hrvatski prijatelji, pa oni su u pravu. Ja nemam ništa protiv toga. Moja sujeta nije kao kod nekih drugih političara koji svoje poraze ne umeju da priznaju ili koji svoje greške ne umeju da priznaju. Ja ne mislim da sam, da mogu da budem poražen od naroda, ali ako hoćete u političkom smislu gledati, nemam problem sa tim. Ja sam priznavao politički poraz kada sam gubio za 1002 glasova razlike, i to u 9:30 uveče, i nisam imao problem sa tim. Ceo život sam se spremao da gradim fabrike, da gradim puteve i pruge. To je moj život, to je moj san. I to je ono na šta sam ponosan. Tako da, biti poražen u politici ništa strašno. Važno je da ja ne porazim građane. Važno je da radim za narod, za građane. To je ono što je važno. Zanimljivo je da su prošlonedeljni događaji otvorili ozbiljne matematičke proračune, ko je pobednik, a ko poražen. Iako ovo nije prvi put da predsednik Skupštini vrati zakon, što nam samo govori o tome da nije prvi put da stane u zaštitu interesa građana, i to bez bilo kakvih pritisaka ili demonstracija. Ja mislim da je ovo zaista jedna državnička odluka Aleksandra Vučića, da je on uopšte se nije vodio dnevno političkim motivima kada je sve ove odluke donosio, već je gledao dugoročno, strateški, pre svega je da bi očuvao stabilnost i ekonomsku, ali i svaku drugu u Srbiji. Pa ja mislim da oni intimno, verovatno, su priželjkivali da ti zahtevi ne budu ispunjeni, kako bi oni mogli nastaviti s toj agendom, i zapravo to, zato sam i rekao da je to državnički potez Aleksandra Vučića, jer on je prosto izbio sve te adute iz ruku, jer je zaista zaštitio građane u onom delu koji je zaista važan za javni interes. A ovo dalje odatle počinje politika. Meni je jako milo što je predsjednik donio ove hrabre odluke juče, iz prostog razloga što mislim da je to pre svega
korak ka unutrašnjoj demokratizaciji i ka normalizaciji komunikacije između određenih zainteresovanih aktera u društvu, i to pogotovo, dakle, dan pre nego što danas predsjednik govori na samitu za demokratiju koju američka administracija organizuje i na koji nisu pozvane sve zemlje. Dakle, mislim da je ovo jedan veliki korak napred. Predsednik je uvideo i ono što mi nismo, dakle, da još da je s tim zakonom još veći problem i uočio nekoliko dodatnih argumenata zbog kojih on odbija da ga potpiše u skladu sa svojim ustavnim ovlašćenjima. To je dobra odluka, to je zrela i odgovorna politička odluka i ovo je najbolji mogući ishod. Neki su odluke predsednika vlade i skupštine dočekali sa zadovoljstvom i odobravanjem, a neki su se bacili na kreiranje novih zahteva i najavili nove proteste protiv ovog i onog. Ako opozicija ide u svet da traži pomoć i podršku za rušenje vlasti, postavlja se pitanje da li su ovi protesti samo deo te iste agende koja za cilj ima da ocrni Srbiju u svetu. Ovo je vrlo komplikovana situacija. Ovo je medijski rat trenutno. Jer ovaj protest služi da bi se slikao, da bi se izvukao taj krupan kadar Vučićeva zla policija protiv divnih, nevinih građana, protiv devojaka koje daju ružu, jel, cvet daju policajcu, a on naoružan protiv njih. Ta je slika potrebna da ode iz Srbije. Jer onda tamo čeka neko ala server Daniel ili Viola von Kramon, koja izdaje istog trenutka saopštenje: država je zemlja terora Vučićevskog, policijskog, gde policija maltretira mirne proteste i zabranjuje mirne proteste. To je njeno saopštenje, doslovno. A to je brutalna laž. Jer u Srbiji svako može da protestuje zbog čega god hoće i kad god hoće. Ali ne sme da radi ono što ne sme da radi ni u Nemačkoj, odakle gospođa von Kramon, i gde policija, kada nekom tako nešto padne na pamet, ili Britaniji, brutalno dođe i svaku moguću silu pokrene da bi eliminisala ljude koji blokiraju autoput. A ona se pravi gluva i slepa na to i kao to nije primetila, ali ovdje je primetila da postoje mirni protestanti za koje nije videla da stoje na mostu i autoputu. I u tom smislu, dakle, država Srbija mora da bude veoma obazriva, jer ovo zaista, ko poveruje da je ovo grupa spontano pokrenutih ljudi koji se brinu za ekologiju, taj je veoma naivan. Mnogi su u političkom životu skloni tome da potcene birače. Izgleda da su organizatori nastavka protesta i, pošto su zahtevi ispunjeni, precenili sebe, a potcenili građane. Ovakav pristup najčešće biva kažnjen na izborima, pa ćemo videti u aprilu šta su kome različite strategije donele. Da li Nebojša u ovom trenutku je počela blokada u Užicu? Blokada je počela nešto posle 14 časova, daleko manje demonstranata nego protekle subote. Da li je uticala kiša ili usvajanje izmena dva zakona, ne znamo. Moram da idem. Da ste zadovoljni brojem ljudi koji... Ne znam, ja ne vidim koliko je ljudi ovdje. Pa nije baš nešto mnogo. Nemam pojma koliko. Šta vi kažete, koliko ljudi došlo? Pa ne, možda ne. Dobro. Gde si krene, bro? Nemojte ga pitati. Gde si krene, bro? Gde si krene, bro? Nemojte ga pitati. Gde si krene, bro? Ne pali se, uđi u kola, bro. Uđi u kola. A ovde ih je za sada nekoliko stotina, dakle mnogo manji broj demonstranata nego što je to bio slučaj prošle subote prilikom blokade Mosta Slobode. Mnogo manje, kao što Ksenija kaže, za Novi Sad demonstranata danas ovde. Baš se vidi ta razlika u odnosu na prethodnu subotu, ali u ovom trenutku ih je dovoljno za ovu blokadu ulice Nikole Pašića. Treba, deci, otključam kuću, pa nemoj da me jesu mozak bez koji ceo dana koćeš pre. Kažite nam... Šta da vam kažem? Ovo je ludnica, znači boli me k***i za... za Aleksandra i za bilo koga, deca mi zaključena u kuću, pusti me da se okrenem ako me ne puštaš samo, bre! Pomeri se! Bre, čuti, bre, balavo! Zdravim da se... Glupa, ajde, glupa, pa ja nisam malo unad, udaram, tri imam pusti. Pa si mi lečeš, bre, glupa! Lečeš, bre, glupa! Gospodin, imam i ja tri.
Pusti me da se okrenem, ne mogu samo da prođem za kući, kažem pomeri se da se okrenem, znači, pa gde da prođem kad si stala? Sam rekla prođite. Nisi se pomerila, kako mogu preko tebe da prođem, objasni mi. Gde da prođem? Ne mogu da još čačim branik, znači na Visokovaj. Ovde da se okrenem, lepo ti tri puta kažem, pusti me da prođem. Zagađenje nije problem od juče, ni u Srbiji, a ni u svetu. Očuvanje životne sredine, klimatske promene, stalna su tema i problem već decenijama. Gde su današnji ekolozi bili u prošlosti i kakva su im bila interesovanja, zanimljivo bi bilo ispitati. Ali daleko važnije je da shvatimo da se u ekologiju danas u Srbiji ulaže više nego ikada. Koliko sam se puta ljutio, svedoci su mi moji prijatelji i u predsedništvu, pa rekao bih Jana, i svi drugi. Bezbroj puta sam se ljutio zbog toga što nismo objasnili ljudima stvari oko lečenja dece. Trpite 4 godine, svaki dan kritiku, i nikako da izađete sa podacima da pokažete da lečimo 9 puta više dece nego što je lečeno pre 8 godina. 9 puta više. Da ulažemo ogroman novac. Reću vam za ekologiju samo. I tu moramo da budemo šampioni, tu moramo da budemo najbolji. I sad izlazimo sa programom i sad ću vam pokazati sve. Ekologija 2007. do 2012. Pogledajte, tačno ćete da uporedite 5 na 5 godina. Ukupno ulaganje Republike Srbije u ekologiju 2007. do 2012. 226 miliona evra. Ukupno ulaganje 2017. do 2022. pošto imamo budžet za 2022. godinu, 562 miliona evra. To nije 2 puta više, to je 250% više. Ne pričam u dinarima, već pričam u evrima. 250% više nego što smo ulagali. O zakonu o eksproprijaciji govorili smo i proteklih nedelja. Zakon koji je povučen pratio je evropske i američke zakone, a ukoliko ne bi stalno uključivali sisteme zavera i skupljanje sitnih političkih poena, i najžešći politički oponenti morali bi da priznaju da opšte dobro mora stajati ispred interesa pojedinaca. Dakle, druga stvar koja se ovdje također već danima perfidno sprovodi jeste da se zakon o eksproprijaciji, vi ste također radili u Americi, koji je u Americi još i 5. amandmanom, dakle, uveden eminent domain power, ovdje predstavlja kao hajdučija Aleksandra Vučića i nelegalno i neustavno oduzimanje imovine, pravo na javnu upotrebu i na javno dobro, bez obzira što Vesna Rakić-Vodinilić tvrdila se i tekako lako može dokazati. Pre par godina je Ustavni sud u Americi, pardon, Vrhovni, odlukom 5-4, izglasao na Havajima da čak možete da uzmete privatnu imovinu prava preče kupovine države i da je date drugom privatnom entitetu ako taj drugi privatni entitet daje ovaj veću korist. Dakle, ta cela priča o ovoj novoj hajduči, ja ne dam nešto, moju dedovinu, ne dam 5 sela u Jadru, bez obzira na, i to je isto monstruozno kako se izvrtala juče fraza predsjednika Vučića, koju sam teo da objasnim, da razume da nije lako iseliti se iz kuće, nije to samo iseljenje iz kuće, to je promjena celog životnog stila, jeli, kako se zove, još uvijek nije tako crno-bela kao što se priča. Ako ćete vi da imate GDP koji će da raste, budžet u kome ćemo svi mi, koji nismo imali ni dedovinu jer su nam uzeli komunisti, pa nismo nasledili ništa ni od socijalističkih stanova i mi imamo pravo da imamo budžet koji će da se puni na način da moja unučići imaju bolje obdanište i sve živo. Ta sva metodologija perfidne retorike koja a u ime prava i pravne obaveze koja se izvrće da bi se satanizovala ova vlast je posebno licemerna u celoj ovoj priči i zato ja smatram da ovde ni interesi građana, čak ni tog dela Jadra nisu bili primarnici. A da ne govorimo o tome da ne znam ko je neki ćuta koji kaže nećeš ti u moje ime, Vučić je Bog, ne može on da bude Bog, pa onda ja izigravam Boga. Znači, to između lokalnog i globalnog, gde je nestalo nacionalno, interes većine građana je potpuno marginalizovan od nekih koji se predstavljaju da su za vladavinu prava koje nema bez pravne države i države. Kampanja je ozbiljno uzela maha. O tome govore brojne izjave u kojima je jedna starija gospođa koja je tražila da je puste da prođe zbog ručka i lekova kroz barikade proglašena glumicom. A funkcionerka Đilasove stranke u jednom prilogu glumila je ugostiteljku. Sredina je decembra. Šta li će sve spin majstorima pasti na pamet do 3. aprila, ostaje da vidimo.
deluju amaterski smešno, one, ako ste primetili, onaj snimak baka na mostu, koje kaže, moram da kuvam ručak, imam terapiju i to, a to je u stvari baka iz one reklame za, za neki ovaj preparat. Stvarno? Znači, da, uzeli su, znači, oni su uzeli baku, statistu. To je ova baka zbog koje Ana Brnabić je danas tužna. Apsolutno, platili su baku 50 evra ili 100, doveli je momci na zadatak, snimili je telefonom, baka rekla svoj tekst, Ana Brnabić već čeka u studiju da se pošalje prilog sa bakom i ovi ne, rade, ljudi rade. Hoću da kažem, nisu netalentovani, nisu dobra režija. Režija je solidna, baka pristupno glumi, ali kako da kažem, malo su šlampavi. Znaš, uzmeš neku baku, ne uzmeš baš baku koju ja znam. Bila mi je pet puta na castingu za reklamu, znaš. Ja. Nekako traljavi su. Naime, na društvenim mrežama pojavio se još jedan video premijer koje je nasekiralo svedočenje jedne bake koja je popustila da stigne na ručak i popije lek upravo zbog blokada. Međutim, da li je ta starija gospođa ranije već viđena u jednoj od reklama? Čak moram terapiju da uzmem. Evo, kakav je vaš komentar na ovo? Je, rekla bih, neki novi element u ovim protestima. Dakle, mi nemamo informaciju ni potvrdu da li je ova baka angažovana da glumi. Vrlo kratko. Da li je to režirana stvarnost? Pa, evo, to je, na ovom primjeru se pokazuje kako mediji zapravo treba da izveštavaju. Može da se ona predstavi kao nesvesna baka koja je išla, koje demonstranti nisu dali da prođe, a ona treba da spremi ručak i da uzme lekove na vreme. A ili i tako predstavi, iako je i se vidi i sa neba da je to čista režija. Ili treba predstaviti razotkriti tu propagandu sa kojom vlast pokušava da omalovaži proteste. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u trodnevnoj poseti Nišu i Nišavskom okrugu. Na zgradi hotela u ovom mestu osvanuo je bilbord dobrodošlice. Na Twitteru je opozicija pokrenula akciju da se hotelu pišu negativne kritike na TripAdvisoru i Booking.com. Kada su počele da padaju pozitivne kritike Vučićevih simpatizera, nastao je skandal među Twitter zajednicom. Stiče se utisak da neki misle da u Srbiji postoje građani prvog i građani drugog reda. Jako je upadljivo da, recimo, opozicioni mediji stalno govore o građanima. Uvek su građani ovi koji demonstriraju, a čim neko radi nešto s njima ne sviđa, oni kažu, a pristalice vlasti su za vreme. Pa moramo da se dogovorimo, jesu li pristalice vlasti isto građani? Jel' tako? Mislim, i počelo je stvarno to da smeta. Znate, da su građani samo oni čije, kojim odobravamo to što rade, ja se protiv toga bunim zato što mi smeta ovo uvođenje pitanja dobra i zla. Znate. Jedan deo nas zna za šta jeste, a za šta nije vrlo precizno. Znaju li i odgovor na pitanje od čega ćemo živeti i kako razvijati privredu ako nećemo rudnike i nećemo fabrike? Šta je vizija onih koji kažu nećemo ne samo Rio Tinto, već nećemo litijum i nećemo ništa? Mi imamo jedan problem, ali sad ne bi da idem dalje u monolog, sa vizijom razvoja Srbije. U kom, kako Srbija treba da izgleda za 10, 20, 30 godina. 3 do 5 godina, to je jedno kratkoročno prema srednjoročnom razmišljanju. Dakle, kako ova zemlja treba da izgleda fizički, kako naši gradovi treba da izgledaju, kako naša sela treba da izgledaju, od čega ćemo da živimo, kako ćemo da razvijamo privredu, litijum, fabrika baterija, fabrika automobila, plus digitalna ekonomija, plus investicije u start-upove, plus tamo gde god je moguće organska poljoprivreda. Mi imamo zemlju za ponos. Tako je. Mi imamo zemlju za ponos. E, ovo je jedan ono draft, što bi se reklo na srpskom, vizije kako naša zemlja treba da bude. Mene zaista zanima, oni koji kažu nećemo, ne samo Rio Tinto, nećemo litijum, nećemo ništa, šta je vizija razvoja ove zemlje? Ono što niko dobronameran ne može da negira je da se u Srbiji gradi, da se otvaraju fabrike i nova radna mesta. E sad, u politici 21. veka poštovanje protivnika i priznavanje tuđih uspeha nije cenjena disciplina. A da li stalna negacija bez jasnog programa za budućnost može dati rezultate, opozicione političke partije i mi građani saznaćemo već 3. aprila. Ovo su fabrike koje suštinski menjaju poziciju Srbije. Ovo su fabrike koje jačaju našu ekonomiju na najbrži i na najubedljiviji mogući način. I stara drevna japanska mudrost kaže, ne plaši se sporog hoda, već se plaši stajanja. I zato je za nas važno da ne stojimo,
da dobijamo nove i nove investicije, da dobijamo podršku iz Japana. Ono na što sam ja ponosan, to su rezultati i to je činjenica da sam u Novom Sadu 8 novih fabrika. Jer to ne može ni Bojan Dacović, ni Nataša Kovačev, ni niko da negira. A pre toga 40 godina krompir, nula fabrika. A da ne kažem koliko ih je zatvoreno u tom periodu. A u ovom periodu nema zatvaranja, a 8 novih fantastičnih fabrika za Novosađane izgrađeno. Ja mislim da je to ono što pravi razliku. Boravak predsednika Srbije u Nišu posle nedelje koju su obeležila povlačenja zakona baca potpuno drugo svetlo na političku scenu Srbije i na suštinske teme od interesa građana. Ovoga puta pre svega na bezbednosne teme i bezbednosne izazove u kojima se naša zemlja nalazi. Naša vojska je neuporedivo snažnija nego što je bila. I za neki mesec bih mogao da vam kažem da onako kako smo bili laka meta nekome nekada, da više nikada nikome ne bismo bili laka meta. Da to ne bi bila igra mačke i miša sa bilo kim. A kad to ne bi bila igra mačke i miša, to znači da više niko neće da vas napadne. To znači da ste time osigurali bezbednost za svoju decu. Time više nikada neće da nam strada ni mala Milica, time više nikada neće ni mala Sanja iz Varvarina i niko drugi da strada. U narednom periodu bit će određenih izmena strategijskih dokumenta, dakle, u smislu potreba daljeg jačanja naše vojske koje će čuvati vojnu neutralnost, to je dugoročna politika Republike Srbije, ali i koja će jasno omeđiti potrebe dostizanja određenog nivoa snage i kapaciteta odbrambenih vojske Republike Srbije. Šta to znači? Dakle, do kog nivoa vojska Republike Srbije, odnosno na kom nivou snage i sposobnosti vojske Srbije ćemo mi moći da budemo zadovoljni. Pre kraja godine očekujemo posebno protivoklopna oruđa koja stižu iz Ruske federacije, korneti koji će nas značajno osnažiti našu kopnenu vojsku, ali osim toga očekujemo značajna pojačanja u opremi na oružanju u 2022. godini. Ali ono što su pripremili, dakle, ljudi iz Ministarstva odbrane i Vojske Srbije bi značilo da ukoliko bismo obezbedili ta sredstva da bi strahovita pojačanja stizala u periodu od 23. do 25. Posebno smo razmatrali, osim protivvazdušne odbrane, razmatrali smo stanje lovačke avijacije i ono što je važno, po prvi put da smo ozbiljnije razmatrali stanje lovačko-bombarderske avijacije. Poštovani gledaoci, bio je ovo osvrt. Gledajte nas sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu, a do tada nas pratite na društvenim mrežama i pišite nam šta je to na šta biste vi želeli da se osvrnemo.